Ćao drugari, Old Gamer ovdje, evo mi još uvijek na Island mapi. Ćao. Tu sam, tražim nekog od onih rock elementala, pošto sad, kao što znate, mislim, ako ste gledali prošli video, znate da sam ubacio onaj mod gdje sam okupio sve životinje iz Arka ovdje. I tražim ove rock elemental da ukrotim nekog, međutim, međutim, naišao sam na ovoga. Čoveče, zeleni zmaj, znači onaj poison dragon, otrovni, level 980 i nešto. Znači to kad se ovaj utajma, ček samo, ne, aj, desi. Kako me nije spržio, čoveče? Gde si? A, oni se tuku gore. I evo ga. Pogodio sam ga, ne mogu da verujem, čoveče. Znači, ovog puta me je stvarno... Ne, što ti pada na pamet, čoveče. Okej, znači ovog puta sam stvarno imao sreće. Prvo da me promaši ovaj zeleni... Samo da mu ubacimo ovo. Ono što sam htio da kažem, imao sam sreće da me promaši otrov. A drugo, brate, da ga pogodim ovako sa zemlje dok oni vijaju gore jedan drugog. To je stvarno sreće, mislim. Okej, se popentram ja na ovoga, ipak je ovo planina gigantosaura. I evo ga, drugari. Zmajčina, čoveče, level 1333. Mislim, i to bez leveliranja, bit će to prava borbena mašina. I evo, ostavio sam ovog vatrenog zmaja gore na Vulkan planini. A ja idem malo da leveliram ovoga. Prvo sam pomislio da je... Sad treba se malo priviknuti na njegov nišan. Prvo sam pomislio da je spor, međutim sad vidim da nije. Šta znam, ono kad me je pratio... Kad me je pratio... Dok sam išao crvenim zmajem, ovim vatrenim, nekako mi je delovalo sporo. Međutim, ovo je... Pa si ovo, čoveče. Nivoji samo pristižu. Samo da ne zaboravim nešto da mu... Da mu forsiram na vreme. Makina, vrate. Dobro, naravno otkida se ovom boranijom dole, vidjet ćemo kad se sukobi sa nekim žešćim likom. Pogledaj ovo. 1347. Ovaj mili damage. I drugari moji, napumpao sam ovom jačinu udarca haos. I pogledajte sad ovo. Hoću da skenjem jednog ovog titanosaura, pošto sam večito s njim ono... Niti možda mu priđeš nešto, ono, kvecal nije dovoljno jak. Staneš na gigu, on te gura levo desno. Nekako, a pogled ovog zmaja. Okej, izgubio je dosta stamine, to je zbog toga što koristim ovo alternativno oružje, ovo, kako se zove ovo, što pljuje ovaj otrov. Ali nisam ja sada napao ovog, ja sam ga napao dok je još bilo ovo na polovini. I to se odatle ne mrda, tako reći.
pogledu ovog krstića, zdravlje čoveče, netaknuto. Sad moramo da odmorim malo uši od ovog kreštanja i urlanja i dranja i svega. Taman da mu se povrati malo stamina. Ja, dragari, ja mislim da smo blizu toga da Titanosaurus... to je to. Titanosaur level 28, ako sam video dobro. Znači, skenjali smo ga, čoveče. Ovaj razbija ubedljivo najjača životinja koju sam ikad koristio na arku. Ili ja bar tako misliš, šta znam. Pogled stego level 308 jednim ovim otrovnim dahom ili čime već. I dalje mu povećavam ovo. Sad sam nabio ove poene, XP poene ovim. Pogled ovo, čoveče. Znači, dobio sam ove silne XP poene pošto sam neutralisao ovog Titanosaura. Pogled mili damage, pogled zdravlja, 175.000 jedinica, šta ćeš ti, neće ništa. Ne znam samo kako će da mu damo ovoliku hranu, čoveče. Biće ovde dosta posla. Ok, evo me na ovoj giga planini, odnosno na jednoj od nekoliko njih gde može da se zadesi Gigantosaur. I dalje tražim ovog Rock Elementala, mislim, živo mi interesuje kako će on da reaguje. O, ćao! Kako ste vi danas? Čoveče, mislim, nemoguće da Gigantosaurus ne dohvati, ne može da dohvati me. Da, može. Ovo kao da nešto nije u redu. Pogledajte koliko sam ja njega ozledio. Mislim, na stranu to što ovo ima dobar, sada puno zdravlja i sve to, mislim, dobre statistike. Pogledajte ovo. Znači, Gigantosaurus pada ladno, čoveče. A ovom tek načeto nešto malo stamine, a zdravlje ništa. Pogled. I to level 308 giga. Mislim, mnogo je dobro da bi bilo stvarno. Mislim da je u pitanju neki bug. Ali sad baš me briga i koristim priliku da nabildam ovog što više. I evo ovaj drugi Gigantosaur, nisam ni video koji je level, sad ćemo to da imamo, pošto će brzo da rikne, evo ga. A ovo je 28. Čuj, kako sam rekao ovo, kao da se radi o Parasauru. I evo sređujem i jednog alfa zmaja u ovom snežnom biomu, blizu je toga da rikne. 112. level. Ok, oni nešto nisu baš jaki, kao što smo vidjeli. Pogled vukova, čovjek. I pogled sad, ovo me ništa. A ovo, kako pljunem, tako ubijem dvojice. Pa da ste vi normalni. Prosto mi je žao da restartujem igru. Gde si Alfa Rex, brate? A tu je još jedan. Ovog prvog nisam ni vidio. Mrzim kad ih ovako promašujem, pa onda dva sata. I dalje ovaj gubi dosta stamine. Mislim, gubi dosta stamine kad provedem pola sata u vazduhu, je
pljujući ovo. Ali čoveče, pogled zdravlja, znači ni makac. 170 ili 180 hiljada jedinica zdravlja. Ubre ovaj baš neki izdržljiv Alfarex. Baš me zanima koji level. Ja sam prestao da gledam više koji su leveli. Evo, brzo će. 336. Za alfa životinju to je ogroman level. Samo slomim ovo drvo da mi ne smeta ovde. Hoću da raščistim ovo pre nego što siđem da vidim šta je ostalo u ovoj torbici iza ovog Alfarexa. Ipak je ovo ona planina zeznuta, može svašta da natrči za čas. A tu je ovaj stegov koji se baš iznerviralo, šta će mu sad? Ok, mislim da je čisto. Ajde bre. Ej, samo ova glavuđa, ovaj trofej kao od Rexa. Ej, drugari moji, vidite da sam na kvecalu, desilo se naime nešto vrlo čudno. Igrica je naime pukla i kada sam ponovo ušao na mapu, samo sam dobio obaveštenje da sam poginuo i to kako ovaj moj zmaj me spalio. Mislim, totalno bez veze, ali... I sad ću da vidim kako se on ponaša. Morat ću da povučem kvecala negde na bezbedno. A rekao sam vam već, čini mi se da ću morati da restartujem igru. I nisam, mislim, ono, i suviše je bilo dobro. Leteći okolo. Ajde, kvecel. Sa ovom razornom mašinom. Srećom, sve stvari su ostale u njemu. Ajde bre, pogled koliko je spor ovaj kvecel. Da, sve stvari su ostale u njemu, tako da nema nikakve štete. I drugari moji, to bi bilo sve za ovaj klip. Morat ću da skratim malo, imam nekog posla. Tražio sam Rock Elementala, nisam uspio da ga nađem, ali sam zato nabasao na ovog super zmaja. U sljedećoj epizodi tražimo Rock Elementala. I pre nego što se odjavim, samo da pozdravim neke ljude. Znači, pozdrav za, ajmo ovako redom, Krypton Gaming, MNKF, Saša Ćimović, koji je u stvari Zoran Ćimović, Bruno Butorac, Ludi Seljak Majstor, brate. Kakav ti je to nickname, pobogu. Ali dobro, tebi valja. I znači pozdrav za Veljka Jonjecevića koji kaže može pozdrav za moj kanal, please. Može, brate Veljko, evo pozdrav i za tvoj kanal i za tebe. Drugari moji, to bi bilo sve za ovaj put. Budite mi nasmijeni, do sljedećeg puta. Veliki pozdrav.